Kinološko društvo nalazi se u Knez Mihajlovoj, mi smo uvek tu gde su i kućni ljubimci. Naš predlog je bio pre svega toleranciji Srbije da se uvede institucija ombudsmana za kućne ljubimce. Mi smo spremni za saradnju sa svima koji su za dobrobit životinja. Šta radite bre? 6 i tačka.